Jer svaka reč je Božja reč. Kad je otac Danilo čitao Evanđelje, to je sveštenik koji čita, on nije čitao svojim ušima. To nije on govorio. To je Hristos govorio, samo je otac koji čita pozajmio svoj jezik i svoje usta Gospodu Hristu. Jer to su njegove reči. I ako ne pamtimo Evanđelje, ne možemo živjeti po njemu. Ne možemo ga voleti, ne možemo biti snažni. Zato smo dužni da upamtimo Evanđelje i da pitamo oca, a šta to znači oče? Da bismo poneli Evanđelje u duši svojoj, razumeli ga potpuno, nego tako živeli. Pa danas Evanđelje kaže jedna žena, Kananejka, a Jevreji su mrzali Kananeje strašno. Imala je čer u kojoj je bio đavo. Da došla Hristu, jako Kananejka, moli Hrista, Gospode, molim te, pomozi kćeri moje, uči je demon. A Gospod čuči, viče, a apostoli zbunjeni, pa kažu, pomozi joj na viče, ona je dosadna. A Gospod čuči. Dakle, hoće da kaže nešto veoma važno nama, hrišćanima danas, hrišćanima i apostolima to vreme. Onda žena sama, toliko veru imala, jako ne zna boškinja, nije bila jevrejka. Nije verovala Boga stavala tako kao što su jevreji verovali, nije išla u sinagogu, ali je čula za Hrista da je on taj koji može ama sve. I danas, brate i sestra, ako hoćeš da budeš zdrav, potpuno možeš. Samo od tebe zavisi, ne od Boga. Od Boga zavisi posle tvoje vere, to da Bog ti samo to daje kao što je danas rečeno. To je pouka i evanđelja današnje. Da. Kad je žena došla, ne zna boškinja, i kletka pred Hrista i kaže, Gospode, pomozi kćeri moje, muči je demon. A Gospod odgovara čudesno. Ne treba uzeti hlebo dece i bacati ga psima. Teška reč bila Hrista. Ali Hristos govori jevrejskim jezikom. On govori kako jevreji misle. Da postakne i apostoli ženu, da vide šta će se desiti. Tada, braći i sestre, zbiva se čudo koje može da se zbude nad svima vama ako hoćete. Žena odgovara, dakle ne jevrejka, jevreji koji su mrzeli Krista, poprilično, nego žena ne zaboštenja odgovara, da Gospode, ali i psi jedu od vrva koje padaju sa trpeze od djece. Treba da kaže, da Gospode, ja sam Kananejka, ja sam kuče obično, u očima jevrejskog naroda. Sve to. Ali mi jedemo od brva, odnosno tražimo od tebe malo pomoći da nam pomogneš. I Gospod je doveo da usijavlja sve to, apostoli začuđeni i iznenađeni, tada Hristos govori, braći i sestre, upamte, to je nosite stavno. Ne boj se, kćeri moja, kako si verovala, neka ti bude. I što kaže Evanđelje? Ozdravi kćer njena toga časa. Čime je ozdravila, braći sestre? Da je to Hristos svojom rukom što je činio? Nije. Jeste. Ozdravila je zbog vere majke koja je kazala, da Gospodan, daj mi mrva koje ti daješ djeci svojoj. I Gospod govori jednu sjajnu reč. Dakle, zadivio se, nikada se nije u životu nasmijao Hristos. Ali se zadivio često, divio se nečemu. Čemu? Samo veri od ljudi i kaže, o ženo, velika je vera tvoja, idi s mirom. I kako si verovala, neka ti bude. Hoće li neko baš da bude zdrav? Neka tako postupi. To je put. Drugog nema. Sve je drugo transputica i strašno lutanje po beskućima ovoga sveta. Bez potrebe. Jer samo je Hristos iscelitelj i spasitelj. Ali ne bez nas ne može ni Bog, ako tako možemo reći. Odnosno, neće Bog bez nas nas lečiti i pomagati. Mi hoćemo tu je On, jer je rekao, to moramo znati često da spominjamo, nikada nije pretio, nikada nije zamerao, stalno je praštao, stalno je ljubavi govorio, jer bi govorio, ne boj se sine, ustani, ne boj se ženo, velika je vera tvoja,
Ne boj se, kćeri, ustani, ajde, odi. To je Hristos, savršena ljubav, koja nas poziva na tim putem podnoći. Braći i sestre, još jedno teško pitanje, još teže odgovor. Mi smo ti, hrišćani pravoslavni, kojima je dat hleb izobilje. Da li nismo mi ti od kojih treba oduzeti hleb? Sveti Vladika Nikolaj govori, pazite hrišćani, da vi ne postanete mrve, a ne hleb, koji će se bacati pred pse, postanimo hleb, a to je, Nikolaj Vladika Sveti govori, ako si hrišćanin, živi hrišćanski. Tebi su dati ključevi Carstva Božije. Možeš ući i druga uvesti u Carstvo Božije. Ali ti možeš svojim postupcima, tim ključevima, zaključati Carstvo Božije i za sebe, a drugima ne dati da uđu. Tome je tragedija hrišćanstva i hrišćana u ovome svijetu. Ako svojim postupcima zatvorimo Carstvo Božije, ako ne živimo kako valja, onda ćemo zaključati i mi nećemo ući i drugi neće moći da uđu u njegu. Braći, sestre, da vas molim, da vas je otac, da ti mami ključi se, obucite se u ljubav. To je sve za savršenstva. Bez ljubavi nema Carstva Božije. Ni molitva, ni post, ništa ne pomaže. Ako imaš ljubav, carstvo si deliš. I ti si sličaš listu Gospodu. Ako imaš mržnju, makar na tome, ne možeš napred. Imate stalno kočnice u životu. To je jako važno da naučimo i ovdje, i u otadžbini na stranu. Da ako nekoga mrzimo, ne možemo napred, zato što tu Gospod nije. Ne može biti u mržnji prema ma kome bilo. Jer je samo ljubavi i bez toga nema napred. Da ću sretno vama želim da imate verovane žene pa na veću. I da vama Gospod sretno da zamolite i kaže ne boj se kćeri moja, da ti budžet od tvojega. Amin. Živaj. Vaše preosveštenstvo.